Za mene brige, ja sam ostala u svoje vrijeme ekstra cura. Do duše jest. Ja sam bila među prvima, a sada pa godine čini svoje. 30 godina kasnije. 30 godina. Pa ja, šta misliš ti? Ja sam tada imala 34 godine. I postojena žena. Kad sam 36, kad sam ostala kod ovice. I šta ti misliš u ono vrijeme, a još je bilo žena mlađe od mene, u nas ovdje. Ostale do duše, one su bile malo brkatije od mene. Ja nisam imala brkove. One su imale brkove i radu. Pa znaš. Ja sam malo našala, ima Boga ne. Ovo mi je počeo i obrazima boti. Ali ja selam im oni svoje komentariste. Oni su meni napisali šta su imali u duši. I hvala im. Pa dobro, nema ništa, nije ružno. Ali iznenadi, evo. Vidim koliko sam ja sa njom već do sad bio i snimio. Ja. I opet mi iznenadi ovako. Pa ja. Da neće žije da si ti sa nama u našoj ovoj familiji. Znaš šta je, eto ja se utičem u riječ. Onaj, ja gdje god dojdem u selo. Ja. U nas svako žena puna soba. I sad ja odmah započnem priču. Glavna znači. Ja, da vam kažem, kad sam se odijelila, koliko sam djeci rodila i pod kirijom bila. Žene sve mene prigledaju i sve kad krenemo kući. Kaže, ne mreš ti od nje riječ dobit, Bog te stvori, ona je sve ispričala. Nemojte fata druge žene, to bi zasmradalo, ne bi mogla ostati. Pa normalno. Dok ja svoju priču ispričam, red je kući. Ne, ja kad tako nešto hoću reći, a ona kaže, čekaj, sad čekaj sestra da ja nešto kažem. Zaboravit ću. I ovaj zaboravit. Ja, Boga mi, ona mene priča, ja šutim. Kaže, šta no ti rećeš ko što ja znam? Jesi zaboravila samo prije što si tila reći? Nije, nisam tila, to sam tila reći. Sada nije. Ja, Boga. Eno, ja sam prepričala sad Rahmanu, rahmet mu duši, kad je došao po šincu, ajde ga na bađa, kaže, hajma ga na prele, hajma na prele, i on oči na ovli. Stotine duša, ma nije će, rekao, Boga mi nikud, još šta će, a meni prahnulo cigaru za palti, ja izgonim čovjeka da on ne vidi, a ti robio on, hajma, hajma, kaže, hoću, sad ću ići, nećeš, kućeš, evo, on izajde i odmah za sofru se sakriju, na verandi. Zna, ja. A ja odmah na oblju idem, a traži dolje, nema boljih momka od njega, to je plava košlja, fin, visok, traži da sam sinoć sine sliku i od ojtra njegovo sam da ti pokažem. Allah mi Đelešanu, pa ja se divim njemu kad je on, on je mene uzao, ja sam bila i mlada, fina, ono, a čestita bila. Polet lezi, polet sidi. Kaže, dok je cura ko srna. Kad je, kaže, nevjesta, nismista. Nismista, nemiče. Ej, dragelo, rekao Diru, kad sam pošla da se udam, rekao, moj Dragane, kako sam ja, no, bogati. Ja, još večeras pa mi više nema, moj se kofer pakuje i sprema. To sam odmah otpjevala. Eh, rekao, mili Bože, šta sudbina vlada, danas cura večeras mlada. I ja sam to ispjela i rekao onaj, ima momka, ima dva zanata, ukrast, ubiti i odvalit vrata. I o to je dobro bilo. Imao bilo je tih momaka, znaš, oni se suprotstavljaju. Aj, ne valja ona ovako, onako, ne bi ja je uzela. Ko ne bi? Ajde, bolan, gdje ti? Sine, smisli se u glavi, šta je oni bilo? I rohat. Eh, onda kad sam dole sašla, sad ove cure, sine, pivaju ove sad, onaj, mlade i cure. Kaže, ona, sve kar leži, a sve krva reži, uzmi lanac, oba dvoje veži. Šta ti misliš sad? A hajda smo mi tako prije. Ja nisam mogla svoje sve krvi, nikad zapiva, nisam je ni imala. Ja, ona je nije sretna. Ja nisam ni upoznala. Ja nisam nikog upoznala, imam za ovu i sad je živa tamo. Doslovno, ne znaš kakav je to život i osjećaj. Ne, imam ja pojma, nisam postala sve krva, nisam imala sve krvi. Ja, eto, eto, stvarno tu kad kažeš. Šta ćeš? A znaš šta je, ali ne znam i ove sada ova omladna, zašto? Pa insan bez jednog, na primjer, muža, ne mere, bez sina ne mere imat muža. Jel tako? Tamo, i šta je če je, na primjer, šta ona, može sam biti kao drugarica jedna. Jesam, ja sam drugarica sa mladama. Sve ja radim što postoji. Sve. One kažu, znaš šta je mama, mi bi tebi došli uroditi, ali mi tebe volimo da si ti nama ačik i da si nam ono, znaš, živa ona. Ako ti čila, budem, ja,
ako ti budemo radile i krećile i pravile, ti iš nama pas nogu, pa mi nemamo onda tebe. I hvala im, idi čuju, idi neću. Pokupila su, znači, tu neku mudrost. Moj žao, fine, mladice, nema i... A to je izgleda tva škola. Ovo sad što je moja mlada dole u donjem spratu, što mi je sin Hadžija i ta mlada. Pa nemaju u čitavom selu, možda i u okolici naku. Da se ne urekni. Da se ne urekni. Da se ne urekni. Fina, mlada, obrazovana, islamski, sve fino. I pokrivena, mislim, pravo. Sve. Hedija? Et. Tri sestre još. Ja. Jesu lako kao vas dvije. Pa znaš šta, da imamo se... jednu, ona nam uvijek da povida kućemo iće. Ona... Je li najstarija? Ko je najstarija? I ona je treća po redu iz dana, ali ona odmah, ako se ti pred njom rekao da ćemo nekud ići, ona će tebi odmah to, jesi li išao, jel trebao ići, jesi li nabavila sve što trebao. Ono mora organizovati nas to. Neke, Boga me, ali eto, šta ja znam, mi smo uvijek ona je kulturna, da ti kažem, ona je u gradu. I mi smo mašala, škola nam je blizu. Evo, jedna je u Hanu, jedna na Mehrić. U mene su djeca odmah išli, kad su išli u prvi razred, i bilo koje je ovdje spoda, odmah išli u srednju. Kaže, kako? Pa išli jedna u Kljavacima, jedna na Mehrić, i naša je bila u sredini škola. I odmah su išli u srednju. Pa ja. Može na fakultet odmah sad. Ja, bilo je djece da su ošli u vojsku sine i školi. Tako su znali. E, moj sin, to je išlo, išlo i dobilo tri razreda, to svedočanstvo. Sam za tri godine. Pa je u svaku školu pomalo. Bilo im blizu, a haj nek mi Osgor idemo. Spletenici, ma tebi je iću, mene su sva braća srednju završili. I sve bolja odbolje škola. Puta, jel i... Jo, a sve pješice, ja, sve pješice išli, Bogam prećacom. I baba nam je išao pješice i sve do Pujska, eto, prošao si kroz Pujske tamo. Od Ozdol na Pletenicu je išao pijehi. Zaposlio se... Samo tamo bio autobus od Poljska, tamo da... Ja, zaposlio se 53. Ja sam rođena 54. I tada je sreća i mojoj mami i meni. Odmah dolazili oni doplaci. I zadjec, tada je sam... Ja, i odmah mi ušnjake kupili. Ja ne znam gdje. I on je rahmet mu duš, kako je nos naša mama. Boga mi, mi smo vidjeli kako je ona babu dočikala. Da ne ima leć, u jedan popu u noći on ide i sam se nakašlje u viškući. I vatra i kahva, sve ga čekao. Jedna ustaje kapu, skida, druga cipale izuva, ovo treća tašnju uzima. Juz Boga mi. To je bilo tako, nikad nismo... Pa tako je zakon bio. Ja, pod maramom uvijek bile. Et. I onda Bog me ono, jo, vidjela kako moja mama i tako i ja svog čovjeka. Ej. A sada sidi ovdje, sam bi rekao, noći nije. Šta sad ja da vjerim? Ja, sad. Istina je Boga ništa. A evo i ova moja seko, imam i ova u Klopću. I ova ima iz Bukovice, mašala, selam im, zeta i, čije, i tu sestru. Ma tu je bolan ono, generacija. Pravo generacija. A ovako je priča? Jest, i ona je šalđa. E, to, Bože, to je dragi, imeli, da ovo joj hoće on otići u Njemačku, onda bi ja tebe nazvala da dovidimo Njemačku. A dok je on tu, jel ništa? Neće se zeti. Neće, neće, gledao me u onom prvom dijelu. Ne, ja, sad ste ga prozvali, evo. Ja. Je, dobar je mošalo, Boga mi. Šta misliš, je Pimđu za rat voli popit, a nikad nije ostavio, kaže, iz ostanka sarodnika. Radio išao na poslu. Sve pješice od Ortna ima 3 km do Gradišća, onda, od Gradišća još. Onda znači da je zna i mjer. Moj ja bolan, uf, i on se naučio kod vode. Ti sada radi svašta, to da vidiš no. Čovjeka, on je s tebi napravio gore, prišao mi jednu vikendicu. I sada napravio plastenik i posadio luk i sve on to, ništa njemu nije mrsko. Nije bogame. I mislim doći kad je Boga mi pravo je fino i kad se dojde i sve, samo jedino malo žedan čovjek pa mora pokvasiti grlo. Pa tako šta? Ima uvijek neki običaj, čabar. Ali stvarno nije loše. Lipi oči. Šta znam, u nos ti zetovi ko vraća nam. Hoćemo popiti šulj kahve? I šta će? Hajmo kolega. Mi se potrudili i sve gledaju. Oh, hladi pa iskritkovat će nas. Jest. Kolače, ko se je potrudio? Po, to. To su moji kolači tarinski, znaš, prohabaj, vidiš. Ja sam tila sinoć upao noći kuhat, ali
Nisu mi se otkrovili margarine. Evo i ja zastavljam. Otkravili. Ja otkrovili. Uči novi termine ovdje s vama. Po toku u frižderu stoji. Joj, je rekao što danas galava mi frižder. Kaže, ima što ti noliko od zuji. Po sad će drugi oči. Prazan. Sad će pijemzija. Prazan. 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 Ima Petar Vljaja i Mašal, ali do duše ima pilo od gori u moru. Stavi jedno drvo, Bogu. Ha? Boga ne, znaš šta je fala, lona na faki. Fala, drago me, lona. Svugdje je puno i ne volja ni da je bude puno. Onda ne znaš ni šta će sprimiti. Sve što se punije će sve se gladnije. Ma nije, Boga mi, znaš šta je, bez veze. I kupiš i onda... No šta je? Do duše u mene kad ona delegacija dojde, ja samo... Delegacija. Lakše mi je moji. Bilo kad si došao iznano. Ja, unučad, ja. Moje unučad, ma. Lakše mi je bilo kad je došao iznano. Kad je sinoć nazvao, ja svu noć nisam spavala, od ostra kad sam ustala. Znaš šta je, ono, kad je ono na, došao iznano, oh, meni sve jedno, hojde. Ali ja hoću sve da pripremim. Kaže, no, moj brat. Da, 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 sve bude pod konac. Ja. Nek je ona, kaže, svila sve divarove, postalanila na osnije. Mrko, koga? Rekao ona, znaš šta ću ja reći, rekao, kad meni dođu, kaže šta, da si ti najgorinca, ja ovićem bratu, bratu, ja ovićem. A bratu? Kaže on, ovo nije od tebe se ništa ni na ovaj drugi. A dobri su mašala, bojnava je nam jedan, ima najstariji. Svi su oni mašala, ponaša braća moja. 13 godina je ležala ona nevjesta, ali dočikala je fina, bila rahmet joj duši i on je nikad nije potrožio ženu, niti ga zanima. A i ova dvojica mašalo. Ko nije potražio ženi? Ma što će tražiti, drago, hajlija? Jedan, dva, tri, četiri, pet hudovica, oni sto pjeta u među njima. Drogi. U šoru gore njegovom, da. Pa ja ne da kažem mu ja neki dan gore na Neoriću. Pa rekao, drogi, ja tvime. Pa nema niko sreće ko ti. Kao što se? Pa ti si sto pjeta u među kokoši. Sad ti misliš, ako znaš... Nismo mi, Boga me zao, to ja znam da su moja braća i mi sve. I svaku nos i u komšiluku imao tih hudovica, stvarno, sve pošto... Ma ovo je cijelo ne... Zanadla se sad kako smo se vozili, kaže evo ovdje hudovac, ovdje hudovac, evo hudovica. Koliko je toga u selu? Ma imao je koliko... Dobro, ima hudovica, dosta, svi hudovci što su ostali, ma nikakvi su, brate. Nikakvi, Boga ne bi čovjek, ma ni pogledao. Nemoj, Hedija, čuti. Moramo rezati na ljutiće. Nek se naljute, Vodan. Kako će proći ko se odočekat će? Ma, ne bi se ti, ja sam to govorila. Ja kad pojedem u travnik na stanicu dole, odmah ja njima rekla. Sinoć je bio jedan, ako se vam je. Odmah ja njima rekla. Ma, ne begrenuša nikad. Ne znam da se smijem. Ma, Boga mi nisu fini. Pa, nije to da nisu fini oni. A što misli si da spina? Ma, stare, bolo, stara. Sve smo na... Ja te Allah stvorio, ali da su makvarno. Ma tako i tebi kao. To što ti samo u svoje vrijeme. Mene brige, ja sam ostala u svoje vrijeme ekstra cura. Do duše jest. Pa ja sam bila među prvima, a sada pa godine čine svoje. 30 godina kasnije. Ha? 30 godina kasnije. Pa ja, šta misliš ti? Ja sam tada imala 34 godine. I poštena žena. Kad sam, 36, kad sam ostala hudovica. I šta ti misliš? U ono vrijeme, a još je bilo žena mlađi od mene, u nas ovdje. Ostale dojci. Do duše, one su bila malo brkatije od mene. Ja nisam imala brkove. One su imale brkove i radu. Pa znaš? Ja sam malo našala ima, Boga ne. I obrazima boti. Obustav mi sad da ja osrknem. Ja, da ćeš onda hoćeš po salami, to odmah reši. Neka, neka, nemoj da popijem on kao pa. Hajde, pa popijem. Hajde, hajde, kolega, nek sjene, čini se. Onda ćemo po salami sve po spisku. I zajtra sam ja otišla sa autobusom. I udala sam se u pola četiri zajtra. Niko se nije udao u to doba. Ja, vi stvarno ne pitate ve kako ste se upoznali, kako je... Pa, onaj čovjek moj došao gore sa mojim mamićićom. Došao mu ko nešto pomoć. A gdje su se njih dvojica upoznali? Po gore. Sloveniji. A oni ali... su bili u Sloveniji, on je radio u Sloveniji tamo. Da, da, da. Da. I oni, tamo je da služio vojsku i tamo je ostao radit i tako se upoznali sa Bosnanom i mog brata i sve. Uču jedan, i kad je on došao da
da se ženi sa mnom, a ja sam njemu rekla ako, dana, ako dođeš za ova dva dana udaš se za ota, ako ne dođeš nema ništa. Kako on došao tako brzo, Bože dragi. Sa čime i kako, jel? Iz daljini. E, valja doći od tuda iz Slovenije, nije bilo ko sada. Imaš avion, ima autobusa, ima taksija, ima sve, a onda nije bilo. Kad je došao, kaže, mama moja, ja da će se ona uda. A ja se sve opremila i ovako sad je legla i kubenila s polom. I moja strina rahmetu duše došla ja kroz prozor sam ja izašla i bio ono, nije bio fasada nego samo zidine. I ja sam izašla i Jamiđa išao sa nama, kad mi tamo u Zenci na stanci prvi put je u Zencu bila tada. Kaže mi Jamiđa, kuće što ti Jamiđa? Kaže on, pa eto ću, on me zove sa sobom. Oj, ti se vrat, nemam poro, rekao za tebe, jesi ti pat kartu, hoš ili on? Kaže, pa on mi rekao, nemoj djaba se, rekao, uzda tam gdje slobodno se vrat s babom, a babo bio noćna. A babo ga je begenicu onog mog čovjeka. On je rekao, daleko je, ali je fin. Aminovo. Aminovo, što je? Jes, Boga, kaže, fin je momak, samo je daleko. Rekao, on će ti biti zeta, samo nek mi trn zapne i to mene tebi. Ja šta ćeš? Vidit ćeš, rekao. Ja, kaže, Amđa, ma keba, on je meni rekao, haj ti se, dragi Amđa, vrati, nemam pare pribijeni. On sad meni rekao, ma nije mi je ništa ni rekao. Kaže, on Amđa ošao na autobusom dođe, a ja šutim, kaže, a di Amđa, kaže, sad će voz. Rekao, šao kuće. Kaže, kako kuće, on će sa nama tamo. U reku, Boga mi, ja sam rekla da ti ne imaš poro. Pojde si ti rekao, normalno, znaš ti koliko je karta? Odmah je kućila. Odmah, znači, prvi sat, prvu noć. To ti je živa istina, kad smo tamo došli. Znaš, onaj, izlaziš iz jednog opasnog posla i bježiš iz kući. To ti je tačno ta udaja moja, bježanje. Ja nisam razmišljala kud me vodi i šta vodi. On je rekao, idemo u Sloveniju. Ali vodio me tamo svojima. Kad smo došli na jednu onu stranu, ide čovjek bijelom, ono, djelo, znaš, isto u Hrvata, ono, kad igre. Jo, kako tebi ime, rekao. Pokože, Rahman, ime. Rekao, ne, možda i nije, možda s tim svoj sliku metnio, naj neću lično. Ma nije, Boga mi kaže, ali kad on mi rekao da mu je to Amiđa, gotovo je. Kad smo došli gore u selo, ide žena nekakva, nikakva, Bože, ima 2 metra širine, a metar dužine. A cura plavuša ide, Bog te stvorio ko grom. Ona je nešto zamotala, isto onu ponjavu, onu, znaš, tkanu. Oko šitori. Kaže, ona mi strina. Rekao, ja neću ići gore u tvoj kuću. Kaže, zašto? Rekao, ti nisi musliman. U nas samo ono nosi, rekao, druga vjera. Ono ne nosi u nas muslimani. Pa kaže, jes Boga me. Kad smo mi daše garganarana, pa on, znaš, kad je ostao bez oca, bez materi, onda svi su, sve njegovo imao je krav, imao je sve, ali sve njegovo krepolo, da izviniš. I hajvani, sve što je trebalo prodati, njegovo je se prodalo, oni su već uvali. Kad su se sabrali, Bože dragi, oni odmah sjedoše po zemlji. Ona, znaš, zemlja na kući. Ovako gledam, Bože dragi. Ma mislim, samo nek sam ja sa mama, što mene brige. Nema nikoga. I kaže ona Jamiđa, kaže, kako se zoveš, ja tako kažem. Kako ti ime otcu, rekao Jusuf. Aha, muslim, mašala, muslim. Rekao, nije muslim, rekao Jusuf. A kako su oni albanski govori, a ja nemam pojma, bolno. A prema tebi? A oni govore albanski, znaš. I sada... Znao ja mi će govoriti bosanski, ali on je, znaš, kaže, a čovjek je znao govor. Kaže on mene, aha. Dija, ti si me rekla suk, ja nisam Ako hoći, ja. Neka, ne morat se. I Boga mi, ona je,
Kad su oni svi došli, kaže, a mi ja trebao svadbu praviti, trebao sve. Kakav je unos bio običaj. Eko, znaš kakav je unos običaj? Kad malo da dojde, odmah Amiđe dojdu i zakolju vola. I napravi svadbu. Kaže on, iš, u nas nije tako. Rekao, Boga mi, u nas jesti, ako hoćeš da praviš svadbu, to je upotrebe. Rekao, nema troška ovdje. Hoće svadba lipi oči. Moram ja hodat, nimo motor, ni na motor, nigdje nas nema. Boga mi. A i bila sam rahat, ma ko? Nisam išla u drva, više ni u sjeno, ma bila kraljica. A sve, sve šta samo bi ovako gledao, sviđalo mi se, tu je. Evo je znao. I njoj isto. Kad bi nešto meni kupio, uvijek bi njoj. Uvijek, Boga ne. Imala tako sam baš neku pažnju od njega. Jes malo bio, znaš ono, kad tio i on malo ovako. A ona, znaš, kaže, ne smiješ o ženi. A kako ne smije o ženi? Znaš, sad muškarci su tada i bili taki. Smije ono žene sve. Ali eto, hvala Bogu. Sad ja smijem od njega. Bitno, uglavnom ostalo je lijepo pamćenje, ja. Lijepo sjećanje. Pa nije, znaš šta je, stvarno je bio, tio je popit malo, ali nisam ja imala sa tim ništa. Ono su bolji ljudi koji... Ali stvarno, onaj, čovjek koji ne puši i ne pije, on onda neće nikoga ni počastiti. On je bio, znaš, i valjda je to ostao u tom svom životu. Ta sirotinja i bio je ljetim i sve i onda, znaš, hajde da ima drugove i ono, prijatelje, uvijek je imao nešto, znaš, u tome. Ali eto, fino. Ovdje je imao dosta prijatelja otuda iz Slovenije. Onda smo uzeli jednu kuću dole staru, pa smo onda uzeli još jednu staru, pa smo pod kirijama hodali, pa smo, a on kad je umro, ja sam ovo pravila. Poslije rata, jel? Ja. Da. Bez kredita, bez išta. Usvaka se čast. Kad imaš para, napraviš nešto, kad ne imaš, nek stoji. Smijem mi pitat samo ko onda ponovi, čuo sam nešto da reče, ali ne, nisam dobro. Ljudi ne. Koji piju, oni su naj, mislim, u duši najbolji. Najbolji? Da. Znaš ti šta je, jest ono, oni su mislim, prijatni, dobri i sve, ali Boga mi kad para nema, svoj ti posao. Pa. Ode malo tu propost. Ode malo tu propost. Svoj ti, pa je, petar od djeci. Valja svima donit. Ej, ali et. Valja li to izmoći? Jest, Boga mi. Ali znaš šta, ja ne znam, a većinom ovi rudari što su u crnoj zemlji, oni većinom nisu nikad ne čuvali dobro. Valjda to veli, hajde, ne znaju ni kad će izaći do nje jame. Da li će izaći? Ja zbogam. I onda tako su to bili ti ljudi, šta je odam, ali eto. Kaže, sam mogu zamisliti, mogu dovu činiti da mala dadne džennet, šta mu je najvažnije. I valjda i uvijek govorim i onoj svojoj djeci, da ne zaboravljaju to. Kaže, kad čovjek ima tri čerke, ako su upućene, dobro je. A kamol ti pijetu, sve su pokrivene, pa hajde. Sad malo svako ima mušica. Dobre će rezultat. Ali dobre su mašala. Što svoje stiče... djece čuvaju svoje ljude, šta ih briga. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Vrada Team.